Nije tražio od vlade, nego od sabora. Ali ko mora predložiti taj zakon, nego vlada? Može i sam, ne mora sam. Zadnje pitanje. To nije bio dio našeg programa. Pa ne, ali to je sad spin, oprostite. Nije spin, nema istina. Počitajte, dobro, uzmano postavljaju suda. Kao da vi izglasavate zakon o oporbe. Vi imate većinu. Ne mora biti oporbe, može biti inicijativa sabora. Ustavni sud je tražio zakonodavca, ne vlada. Inicijativa većine u saboru. Molim? Inicijativa većine u saboru. Ne, ja vam samo kažem što je rekao Ustavni sud. Mi smo se bavili onim što je naš prioritet, naš program s onim što idemo pred birača, a ne da neku inicijativu iz 1991. vrati baš u naš mandat.